Marniću, kako vi gledate na taj vaš problem? Gledajte, mislim, doktorica se očito zabunila. To što mora posla kod vas, ja mislim da ja uopće, mislim, ja popivam, ja mislim da uopće nemam nikakav problem. Mislim, bilo bi najbolje da sad to riješimo, porazgovaramo kod ljudi, imate odličnu korbaricu. Ispred vaše bolnice su fenomenalne. Ja sam malo za hrabrost, prije nego što se došao kod vas malo, mislim, jedan dupli, sam, tako, čisto da sam malo opustim. Znači, ja svačam greškom, doktorica to napisala, to je tako ispalo, ja vas ne razumijem, jasno mi to. Znači, vi ne pijete, već samo popijete, to je za vas normalno. Doktore, potpuno ste u pravu. Ja uopće ne vidim razlog zašto sam ovdje. Jedno što mogu reći, gledati, ja recimo, ujutro, dok dođem na posao, prije nađemo se oko 7 i jutro ja s dečkima možda tipa, kratku, 2-3 kratke, ne više od toga. I onda dok je pauza oko 10, ja već sediš, žena sam. I onda traje pauza dugo, pol sata, ja jako volim Tamno Karlovačko. I onda hoću da stam tak, 2-3 Karlovačka, čisto u društvu, malo pričamo o poslu i to. I onda nakon posla, dok je gotovo, velika je Barbić, ne ide to odmah doma valjda. I onda ja s njima ostanem i onda tak, ja rekao sam da volim Tamno pivo. Dobro, stanite malo. Znači, i ujutro ustajete nervozan, što je sad očito jeste, što je vidljivo. Imate jutarnje mučnine, znoje vam se dlanovi, tremu ruku i tako dalje, jer šedje klinom, 3-4 kratka, natašte i opet vi imate osjećaj funkcionalnosti. Koliko ja shvaćam, jel tako? Ja mislim da ja sasvim normalno funkcioniram. Gledajte vam, doktor, bilo bi najbolje da vi meni tu napišete nešto drugo za smijenje, neke tablete ili nešto da mi to prepišete, napišete uputnicu da sam radno sposoban i gledajte poslom čeka, ne to. Ne, ja sad sebi priuštiti tu rokovistu. I dajte, molim vas, to napišite, to ćemo idem, ja stvarno se žudim, dajte mi to tako dobiti. Gospodine Variću, ovako. Umirite se. Javit ćete se na odjel zgrada Pokret. Vi ćete hospitalizirani. U međuvremenu ja ću kontaktirati višu medicinsku sestru, gospođu Horvat. Nemojte me tako gledati, slušajte što vam govorim. Te će vam ona i ostalo stručno medicinsko osoblje dati sve detaljne informacije. Vrlo polako i vrlo brzo, vjerujem, vi ćete i rehabilitirani i naučit ćete reći ne alkoholu. I molim vas da ne bi na putu do te zgrade Pokraj drugčije ispalo. To je sve Šefčić, onaj poslodavac. On mota neka s mojom ženom. Šta njega briga, mislim, moj privatni život. Kad je on moju ženu zvati? On moju ženu zove da bi nju obavijestio se ja 3 puta posla napuhao. Ja sam siguran da oni neke muljuju međusobno, on se mene hoće rešiti. Zato je on zapravo mene i poslao tu. Jer sam mene hoće rešiti. Rokovi čekaju, kakva hospitalizacija? Sljedeći tjedan posao treba biti gotov. Pa jedan 20 ljudi prek. O čemu vi govorite, gospod? Pa kakva hospitalizacija? Pa kakvo zadržavanje u bolnici? Pa ja imam obitelj. Kako bi ljudi rekli? Što će ljudi reći nije bitno, bitno je što ćete reći vi nakon hospitalizacije. Posao će pričekati, vi ćete nogometnim rječnikom stati na loptu, privremeno u bolnici ostati i piti prestati.
vidimo se na viziti ujutro i do tad vam želim srdačan pozdrav. Dobro. Bar moja žena vela za mene da sam dobar glumac. Pa jes, hvala.